Dobri den, suka, bljat, ljudi, šta ima, ja sam Impusha, dobro jutro, evo, mene i Šoneta ovdje dobro igramo. Dobar dan, dobro večer, kako je, pa šta šut, ima? Pa kada ja kažem dobro jutro, znači dobro jutro, danas igramo, ljudi moji, 1v1, Šone, ja nisam se zagrijem, nisam ništa, ima Šone da me ropne, inače Šone, znači, Master Guardian, tako da. Kako, šta sam? Nemoj šalim se, Bruka, uglavnom, Šonadne, jesi li ti spreman, uzmi sebi oružje kako hoćeš, ajde, evo i ja ću uzeti šta hoću, tako da je spreman. Evo, može krenuti. Čekaj, čekaj, vidio sam te, Jesse, a i ti vidio gdje sam ja. Dobro, okreni se, uzid, gledaj. Molim. Ajde, okreni se, gledaj, uzid. Dobro. Gledaš, uzid. Aha. Idi desno, ja. Lijevo. Aj, ja. Kreni. Aj. Ja, gotav sam. Nise ti pomjerio se, nisi. Joj, vidio sam. Ja. Ja to mave pet životac, pa što nisi rekao? Pa rekao sam uzmi šta hoćeš. Dobro, ajmo ovako, ajmo po dogovoru. Evo nemoj igramo. Nemoj mi dogovora, pušku. Igraj šta ne, hoćeš. Ne, ajmo prvo pištolj, može. Neću igraj šta hoćeš. Aj prvo pištolj, evo. Evo, ajde. Aj. Joj, ali Impem, ja uzao Deagle. Pa što si? Ne, govora. Pa dobro, bolje ti je Deagle. Kako da nije? Pa ja te neću pogoditi. Ej, ostani malo bombi, nema bombi. Nema bombi, pa gdje ste? Pa ja ste samo sa džibro sam tako bombe bacio. I jao, ne, govora. Ali ovdje head rješava sve. Pa sve, ja. Boga mi me heada, čovjek, ne, ne, o, dobro, nema veze. Skloni taj AWP, majke. Još jedna runda, znači, sa pištoljčićima. Još jedna. Aha. Nemoj ba pretjerivat. Neka još jedna, pa ćemo dalje, ajde. Pa ti drugu predloži. Ej, halo, ti trebao dosta dende bit. Što? Head si dobio. Nisam dobio head. Lažiš. A-a. Zašto sam bio ubiđen da sam tep head. A da, ja izašao ovdje. Vidi, ubite krozao. Ej, kaže nije dobio head. Ja, pa dva hita čovječe sa diglom, Šone. Hajmo sad nisam puška. Nisam ja diglom sad igru, majmune. A s čim si igru? Aha, igro s nečim. Vidi, ja uzimam, ja uzimam Šone. Jel šta puška, jel? Ja, puška. Dobro, streko, ja sam sveć pripremio. Joj, živote, ne može mene zajebavaj kutije, nemam prostora ovdje. Za borbi, ljudi! Dobro, igrat ćemo i drugu mapu, ako ljudi žele 1v1, opet igrat ćemo, nije nikakav problem. Ne, govora, može. Zanimljivo, iskreno zanimljivo. Igramo drugu mapu, ja izašu, sam krije za kutiju. Pa, idemo sad dalje. Pa igraj kak hoćeš, nemoj mi govori kak će ja igrat. Šuti ba, šuti. Dobro je ovo, Dobro je. Koliko rundi? Rundi... ne znam ba, igrat ćemo dok nam ne dosadi. Čuj. Ne znam koliko rundi. Šta je to bilo? A nema bombi, jel? Fleška, zezno sam se malo. Aha, dobro. Ajde, lagano. Impe. Jao, popeo je se gore, nisam ga vidio. Šalim se. Patijemo, dobro, malo mi je iskreno zanimljivo, pa zato znaš. Jel ti drago, sam mi rec. Pa nije mi baš drago, ali nije mi. Evo mene izlazimo ovdje, Jess. Podra, brat. Dobro. Ovo sam na brzinu, ljudi moji, nisam se skoncentrisao. Ajmo SSG, SSG, ajmo. Ne, ajde. SSG. SSG. Ajde, MP7, ili tu, tako SSG, tu je. SSG, hajde pa ćemo onda nešto drugo. Čije, šta je tu, čekaj. Ma, scout. Scout, pa tako reci, šta mi tu govoriš. Joj. Vidio si me. Nisam. To se sad vidim ovdje. Ovaj mu nije da kad prođe. Jo, živote, vidi ga živo, ostavi. Jo. Jao, živote! Šta ćemo sad? Samo ti jedan hit falio. Jel boga. Nećemo ovo vidi ja pobjedio. Sad nećemo dobro. Ništa. Hoćemo zamijeniti ovaj timove. Nemoj mater, meni isto. Ja nemaš MK-e, jel? Ja, nemam MK-e, ali ajde ako hoćeš, ajde možemo, hoćeš? A čekaj, što sam ne kliknem restart game i to je to. A ja, možete. Opet se ovo mora čekat, ali let. Ajde, nema veze, čeka? Evo. Aha, 3 sekunde još. 3, 2, 1, ja te gledam što čeka. Idemo, oj, vidi. Aha. Ovo, molim te, sad i druga mapa, pa de, urokni me još. Druga je lista? Ovo nešto drugo čini mi se, nemam pojma šta je ovo. Ovdje load je predugo nešto. Da je šta je ista... ovo, Šanadine? Ništa, evo, terorist. Pa, vidi, botove mi dalo, bot, kick. Odmah ti to reguliš. Ali vidi kolika je mapa. Što je ba, mape? Joj, Rocky.
Šone, ja bih rekao da ovu mapu ne trebao ti ja da igramo. Treba, ali nije ona druga igru sa ja na deathmatchima. Pa hoćemo vam da. Ajde, ajde, može, može. Aj, koja puška, šta si rekao? Ne znam, nisam šta rekao, ti si rekao. Ajde igraj šta hoćeš. Da šta hoćeš, aha, hajde maš. Ajde, ali te uzmi lagano, oprošteno ti je. Neka, sad ćeš ti vidjeti što si ono zove autosniper. Ja, znam se. Mani? Šta je, ne mogu kupovat, ba, halo? Treba na mani, čekaj. Ajde, možemo i s pištoljima prvo. Ma, igrat ćemo prvo s pištoljima, tako, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo. Ajde, kako ćemo ništa s ti, ne brane, evo, krenu ja, ja. Krenu je. Joj, vidi sad ovo. Dobar, dobar. Ko je ovo, šta ovo? 63-2, ma šuti ja vam pravi mjesta na stolu. Aha, e sad evo imamo parica, evo ne, parica, dobro. Evo parica, šta ćemo? Mogu povat opet. Ma ne mogu nijak počet. A ovo je samo izgleda nešto zajebovim. Nešto sam ja zezno izgleda, ali nema veze. Nešto zezno. Ne govore, ja tebe ako ubijem s ovim, da sam barem USP ostavio. Gdje su to ti nesto? Gdje su ti? Ohohoho, jel ga usra! A kako ne znaš da se kupuje? Ne vezi ba, što ćeš, ne ići, ne ići. MP, buy, allow, buy anywhere. Eto ga. Ne, govor. Čekaj, restart. MP. MP, restart game 1. Evo ga. Ne, govor. Neće. Dobro ti ovo odradi, ma nema ti znaš za njeba. Buy anywhere. Stani, stani, znam šta je u pitanju. Znam šta je u pitanju Šone, znači imao pobaja Enver 1, eto ga sad možeš. Eto ga kupuješ šta hoćeš, sad sam napravio, ja. Pa ja sad kad sam... Alo Impe, pa lako je sad. Možeš uzmati i fleške, eto. Fleške su dozvoljene. Nećemo fleške, nemoj ti tu bend pravila postavljati. Vidi, pa šta sam sad rekao? Pa rekao možemo... Majmune jedan okutav! Šta sam ti rekao kad te pitam ja? Ja dobro, čeka, neka. Neka, neka, sad ćeš ti da vidiš. Molim. Jel ima fleški? Šta je bilo? Ništa, ništa. Ima fleški, ima. Ima kad ja ne mogu kupiti impe. Jel ti znaš za to? Što ne možeš kupiti? Ne mogu odbiti, ti kažem kup fleški. Aj onda nema. O, nema, ti si već flešao. Hej, živote. Majmune, jedan vatinski. Jezivo te lutalico. A mene sponalo dole, brate. A daj, pa i mene je malo prije, zato se pitao otkud ti ovdje. Tako da je došlo. Aha, vidi, opet bombe uzme. Vidi, ne mogu opet flešku, ne vezi, nice ljudi. Evo ja sam u taj, ne vezi. Ma šta ću uzao? Eto, bacio sam, da se riješim. Joj, ovo mi je najgori. Koje? Pa evo ovako ovo, kad te ne vidim na prvu, znači gotovo, ja sam već zaginuo. Aj što sam ja bot, a što si ti bot, znači... Znači, spray neće, pa neće. Impadina, znači uzmaj drugu pušku, ne može, ne ide. Šta je ovo, mi smo na aerodromu, neće impe, vidi vam iza aviona bola, ne? Jel bogat, ja stvarno vidim policijski auto. Oooo, hello! Ujujujujuj, ne to, ne! Jaj, jesi, jesi! Vidite, vidite što za smog, kaže, ne može on ništa uzma. Pa nije to u redu. Ko je? Pa to, buraz, nisam očekivao da ćeš taj weapon da uzmeš. Što ti nisi uzma? Ej, živote, luntalico! Jesse, impe, Jesse. Pa, izletiš one. Čuti. Izletiš onadine. A znam ja Jesse ti, ali jebi ga. Šta ću ja sad? Pa ja ne znam gdje si ti. Pa znam ja gdje si ti, ali ne znam gdje sam ja. Pa gdje si ti budalaš jedan? Ha, budali, čeka. Ja sam gdje si i... Alo? Jao, jel moguće da me ne ubiš života? Pa zato što sam te pucao nos kopao sam te 85. Jao, živote. Šta vi? A što nis poginuo nije mjesto kad sam te nos kopao? Eto, skočio sam, pao sam. Dobio sam asist! E, imam flash. Vidim. Evo ti bomba jedna.
O majmune jedan! E, nećemo se više tako igrat. Joj, dobro, mi ti uzmem, vrati tu, halo, nema tog, nismo to se dogovorili. Impe, odrađujem putes, halo, jel moguće da smo uzmem M-ku, samo mi to reci. Aha. I jao, popio sam flash. Vidi ga što smije. Jel si popio bombu, sam mi reci. Mhm. Lažiješ, lažiješ. Aaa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 a
će im padin, znači idemo, gas. Jel ovo posljednja runda? Ne znam, mene pitaš. Evo ti ovo. Halo? Šta je? Što moraš da šutiš, životat? Gdje si? Šutiš, hajde, vidi, moj ljudski. On je sad full skoncentrisao. Dopričaj malo s ljudima. Jao, majmo, jao. A sporalo me dole, ne mogu nigdje gore da odem, vidjet ćeš kako me. Kako ne možeš, bolan, kako ne možeš? Šuti. A mogu, ali bi me vidio. Kako se ja došao dole? Aj, pa to je tvoj problem. Ljudi moj, ovo je bre, ovo je prebrutalno. I jao, ja gledam jesi ono ti ili nis. Dobre. Mislim, hvala svima i doviđenja. Dobre, hvala, po ovom ispadne da smo neriješeni. Ispadne da smo neriješeni, pa vidi, ako ljudi žele, nije nikakav problem, mi ćemo snimiti još ovak, pošto je zanimljivo, iskreno, tako da to je to, uživajte mi i ovaj, doviđenja. Pozdrav, braću.